Pored svima Supreme Nexus, ovde je jedna vrlo bitna stvar koja je problem mnogim igračima u poslednje vreme, znači dobio sam hiljade poruka, SNE, gde item sets, kako da napravim ovo, da li radi Championify, ko me gledao tad seća se da sam napravio LoL lekcije 9, gde sam pokazao kako najbolje buildovati vaše heroje. Znači postoji jedan program, zove se Championify, i ono automatski daje najjače buildove iz prethodnog patcha u samom lotlu vezano za onaj item set. Znači uđete na novog heroja i čim se pojavite u partiji, on vam preporučuje koje iteme da kupite. Ovo je bila brutalna stvar, vrh, pogotovo sad na osnovu recimo prošlog videa, kad skupljate one S ocene, hoćete skupite kutu, igrate nekog potpuno novog heroja, ne znate šta da mu buildujete, i ono vam sama igrica predloži, e, builduj to, to je jako dobro, ljudi koji su uzimali te iteme imaju najveći win rate. Imate taj video, ostavit ću vam link u opisu da pogledate i LoL lekcije, i ovaj sad je izašao za S kutije, ali šta je jako bitno, gde je nestao item sets i da li će se ikad vraćati. Šta je jako bitno? Znači, bitno je da znate da je ovaj feature ili ti ova opcija nestala samo privremeno zbog dolaska novog klijenta. Riot je izbacio novi League of Legends klijent, znate i sami kad upalite LoL, prilično je jasno kad pogledate. Međutim, šta je veliki problem ovog klijenta? Jeste što je napravljen potpuno novoj platformi, potpuno novom jeziku, jednostavno sve u vezi njega se 100% razlikuje u odnosu na onaj stari klijent. I oni jednostavno nisu mogli da uzmu sve sa onog starog, urade desni klik, copy paste i bace na novi i evo ga, radi super. Znači svaku od ovih stvari oni moraju posebno da razvijaju u tom programskom jeziku ili ti alatu, da napišu ceo kod kako bi ta stvar radila. Međutim, ponovo, ne mogu samo ponovo sve ovo da kopiraju, već moraju da naprave nešto će se podudarati s ovim novim stvarima koje su već ubacili. I plus što žele samo tu, taj item set, da unaprede, da bude još bolji. Riot je pričao o ovome, izvinio se igračima što ovakvog nečeg nema, i rekao da bi uskoro trebalo da stigne ponovo item set, ali kad kažem uskoro, ne mislite za dve nedelje, tri, četiri, već možda za 4 meseca, ni toliko. Zašto? Jednostavno imali su velikih problema sa klijentom. Milion stvari nije radilo, bugovo je, do pre samo dva patcha, uopšte pola ljudi nije mogla da ga koristi, LoL me zapucavao dok nisu ubacili onaj low spec verziju kad imate jako krš kompjuter. Tako da, znači, Riot radi na ovome, razvija ga, međutim nije im prioritet, što znači da će možda pre ovoga izaći još 3-4 stvari na koje oni nisu računali, znači jednostavno nešto bitnije. Jer ovo je stvar koju nije koristilo puno ljudi, iako sam ja napravio taj video i masakr i on se loži, a Championify super stvar, jednostavno to koristi možda 5-10% igrača League of Legendsa maksimum, ove ostali ili mrzi ili boli huo. Mislim, super je stvar sa ovim Championifyem, ali sam item set nije koristio maltene niko, a koliko ljudi je znalo za Championify. A šta je dobra vest, jeste što je Riot zna za Championify i on je uvijek bio dozvoljen, i rekao je da neće dozvoliti da Championify ne može da se koristi kad izađe ta nova verzija item seta, što znači da će ponovo otvoriti kod i da će omogućiti tim ljudima koji su napravili Championify da naprave novi ili ti noviju verziju koja će raditi na tom novom klijentu. Tako da čim stigne item set, trebalo bi da se nadamo da će stići i ta nova verzija Championify-a koja će nam omogućiti da ponovo radimo ono što smo pre radili, jer iskreno jako je dobra stvar, jako je korisno, rekao sam, kad igrate nekog novog heroja, da vam ponudi najbolji build i vrhunska je stvar, a moćete naravno i u samom klijentu da pravite omiljene setove ili ti iteme za vašeg omiljenog heroja. Meni se ovo jako sviđalo, mislim da je jedna jako bitna stvar koju LoL mora da ima, jer ima preveliki broj heroja, jednostavno ne možete znati na pamet buildove za sve heroje. Mislim, glupo je tražiti to od igrača. I zbog toga je taj Championify i ti setovi bili brutalna stvar za sve LoL igrače. Eto, napišite mi u komentarima da li ste vi to koristili, da li ste pogledali ova dva klipa za dobijanje S ocene za kutije i taj Championify, da li ste koristili, da li ste uopšte primetili da ovo nema ili ste samo nastavili da živite potpuno bez toga. Tako da, da li treba ovo da se vrati i kad, tačnije da li što pre ili nije uopšte bitno, napišite isto u komentarima, lajkujte ovaj video, to je jako bitno i vidimo se nekom sledećem prilikom. Budite dobri, subscribeujte se na kanal, ćao! Trying hard to be someone else. All we want is please. Giving us, giving no time to breathe.